Ta nije, ne. Ona ima reakcije, te. Ne. Drži, drži. Ila, brzo! Ne, našao krevet. Kako krevet? To je neko dao, to je neko stavio. Možda je ona, bre. Ima i ona, bre. A nije rekao da je tvoje. Sine? Pa onda smo ja i ona isto vjerne. Ti ako ja i ona imamo to isto. Ranazo. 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 Nije bro tako imao što imam ja to. Onda Ranazo. Ozbiljno šifra. Kako je kretan? Ja. Nije bre, zezno. Išupala sam igra. Ali nije, meni je full. Išupala sam igra. Ne, ja kažem moje, ja kažem moje, aj stavi dole ili baci, nema što se deraš, razumiješ? Da. Da, budala. Znači, to meni treba, jebo. E, ja kažem, aj stavi to dole, moje, a koje ću se ako neće što iskuliraj. Mislim, nisu. Koliko me nervira riba, znači, koliko bi... Ne bi bilo žao da je šutnem. Ne. Ne bi bilo žao da je šutnem u glavu. Što mislim, treba da uzmeš? Ne, kažem, ne bi bilo žao. Pa ona, sad si ovdje šutim. Vidi, ako cepa ovo, onda mi je sve jasno. Nije ona. Nego ja ne mogu strepsil da dobijem, a vidi vi, vidi vi, vidi vi. Vidi vi. Ja, znaš, on ima dođu ovdje na kraju. Nije, ba, to ti je kralj, on nađe naženo. U čijem je krevet nađen, njegove, brat, si pita sada što je nađen. I to zašto je kanu u krevet? Zna se koji spavamo tu, šta pa nešto sam. Imala je Joker, taj Marija, hvala. Bojeve na boje Dunava, a ja, ja ne mogu bez nje, Bože, Bože. Aaa, skapirala se. Pa da, uuu, lele, pa baš mi je za utehu što on i ja pijemo iste lekove. Čovjek ubio ženu, brate. Sjajno. Jo, majko moja. Moramo da peremo stvar. A gde sušiti tebe? Sušiti, brate, gdje god, znači mora napraviti da sušaljku. Nemojte u radionici da, ako već u radionici, nek bude na jednom mjestu, brate, tamo baš da za treniranje. Ne možemo u radionici, moramo da peremo stvari da sušimo, brate, verujte. Kako ću u radionici? Bolje sad sa zgrade na zgrade. Ne znam, ja imam onu trener, ovo, oni od dva para trenera. Ja imam 25 majci, brate. Ja sam 20 podelio, imam još 25 prljeva. Imamo rukavice ovdje, lagano bi rekao Anđela, ajde mišta. Rado ćeš, pa daj supu da pojedeš, šormicu. Ono. Ako hoćeš reći? Ako te se tebi ne bi ne, ljubav, ja sam pojao satarašnji, pojao sam ovaj muslim, jedno kraće. Pojao sam danas još jedan muslim. To je to. Dosta. Ja sam Boga mila tri puta. Jesi ti jela šta, Anđela? Jela sam. Nike u pravu. Jela sam. Sve što je padne pod ruku jedu. Anđela, ja imam pravo da pričam s kim ja hoću i da se družim da te poštim iz uzera. Nikad ti družim veći sa nekom. Ti meni da kaže da ja šurem s nekim. Ne znam šta si misle i ko ti je šta prene, ali taj ko je prenao da ti se napuši kurca. No, napušim ti se ja kurca. A ti odjebi. Imam pravo da sedim i sedim sa s kim god ja hoću ovdje. Rekla si hvala ti što si šurovao sa Žarkom dok sam ja bila u izolaciji. Prvo sve mi su svi zajebavaš, ko što jesi. Ti se zajebavala dok nisi pala. Kad se krenu tuču. Ne, kad se krenula. Ne možeš ti mene odrežiti s kim se ja družim. Ja se družim s kim god ja hoću. Šta hoćeš, čovječe, sam ti ja rekla dokle god o tebi imam lepo mišljenje,
sve okej. Okay. Jovre, se slobodno izvoli, ništa ti nisam ni rekla. Rekla sam i hvala ti što si šurovao sa Žarkom. Znači da ti je neko nešto pogrešno preneo. Nije mi preneo, ne vidim na ekranu, care, gledam te. Šta sam šurovao? Si čula šta sam pričao? Ako si čula, onda nemaš šeđak. Ja se družim s kim god ja hoću. Da vidim ko će da mi kaže. Šurovo sa Žarkom, brate, pa ja sa Žarkom non stop sedim kako sam došao ovde. Ja slušam šta ja hoću, na mene ne može niko da utiče. Možda može jedan čovjek, ali on neću ga pomijeniti. Pa stalo mi je zato što mi je prišla tamo i rekla to. Ništa loše ti nisam rekla, što si uzbudio, brate? Stalo mu. Zakuvalo se, dobro? Ja mogu lagano na odmor. Tako kaže. Ja. Kao biste se fino, onaj ludi ničaj, idiot, divljak, isto smo i fini. Taman da si iskinio. Ali od mene kvar mi 100 puta, kaže. Čovjek on za mene postoji, možda me vređa, možda mi jebe. Mene kad neko krene da udari, to za mene umro čovjek. Može da bije, može da radi šta hoće. I to ovde postoji takva osoba, za mene ne postoji niko. Ovdje je bio pokušaj ubistva. Ma to ne lupa, aj molim, koji pokušaj. Ja sam optužen za to, kaj. Meni je žao, meni je najžalije u ovoj situaciji što je Anđela mogla da polomi vrat. Isto na mene, ja sam... Jeste. A Bog ne mi da polomi vrat. Ko? Mina. Ko je za to sve krivo? Ja sam mislio da se ona zajebao. Uroš. Kao ajde ga bio. Slova je za sve krivo. Pala si, mogla se vrata te slovo. To je problem, a ovo ostalo nije... To nije situacija, tako nam je. Slova za sve krivo. Ne, tako je za situacija. A ono što nas on drka, to ništa kao lagano. Uzme pismo čovjek, ponese šta. Pa neka si ti. Dobro, ali si ovo prošlo. Ali to on može. Zamisli da si ti ukrala pismo, ja bi te pozdravio. Koliko ima, čuj, to je revolt. A revolt pa kad dobijemo svi po ušima, vidiš... Pa dobit ćemo sigurno. Revolt, nije to revolt, to je kren nemoć. Nemoć, bravo. Nema ga u kadru 5 dana kad sam ga ja stavio mute i onda on sad prešao. I onda kao, gdje je pismo? A ti znaš da ja sve znam. Budi muško, izađi, brate, rekao sam se, budi kralj, izađi. Ja vam rekao, svaka čast, šta ste znači. I ja bi izašao, još nam rekao, ovdje je izašao, čovjek izlaze mi, aj. A on nema jedna mala pička, sam raspala, šta je. Onda tam ide, izbacite miću, ubit će. Njemu su rekli da nasilja nije bilo s tvoje strane, pa, ne, i to je to. Koji je nasilja bilo, šta? Šta je bilo, objasnije, nje... Ju. Malo sam ga šutnuo nogom. Pa ja ga nisam udarila isto. Pošto sam ja mogao da ovako idem kući. Da nije bilo sloga, ovako bi išao kući. Ćao mama, ja došao iz reality. Jer one, kad piraš taj način? Ceo život se bijem, ali evo Anđela mi sad došla. Ulažen je u nečiji privatni posjed ili prostor, provokacija, imaš ovog duži pogoćina. On to nekada pira. Bože, on se pozna neka prava francuska. Najbija onaj kurac, njega je francusku. I prava francuska. Popuše mi kurac. Kao, ne može to tako da se radi. Ovdje svako odgovara za sebe, a sudija je produkcija. I produkcija gleda svaki put kad sam recit, produkcija pogleda snimak 15 minuta i onda reaguje. Ako osjeti kod nekog agresiju, oni ga zovu na razgovor. I kažu, možeš to, ne možeš to, tako i tako. To je cijela priča. A što je on čitao knjige pred ovo pola godine i spremao se, svička nas provocira, neko bolio, meni kad pukne pipa, neće ga spasni, neće ga spasni, neće ga spasni, kako zove ovaj novi predsjednik Francuske, kako zove ovaj, što mi žena ima 160 godina, kako zove ovaj, ovaj. Ne ovaj, što mi ima žena 500 godina, kako zove ovaj. Neki, kako zove ovaj, Kron, kako zove, Kron. I on ga spasni, ako ja poludnik. Reza je, banci, igramo se, špredamo se, verbalno kaže šta hoće, sjedi za stol, stoje za raspravu. Nema za to mogućnost, sjedi šutu, se miješaš. Jo. I onda kad ja štipnem, kupu majke. Evo ti, brodez. Smilja, kakav god da je smilja, kad trpi. Gađaš je, šutaš je, pljuješ je, pišaš, onda je trpi, vraćaš. Dobro, onda mu jebe majku. Razumiješ, ja? Vraća na tane, ovaj kisu ga biš vidim na kući. Idi kuć, brate, rekao si idi kuć. Normalno, sve. Jednom realitu niko nije zapucao. Rekao si idi kuć, kaj. Šta, ja mogu se ovim kazati. Ti možeš 5 miliona platiš. Maj, pali. Ja po prirodu nemam agresija, nisam agresija, nisam... Nija u životu. Ja nemam to, ja volim da se zrebam, što znam ono tamo, ali nisam nema. I ne mogu da pređem preko toga da neko na mene krene da bi... Plan je s razlogom. Da je završio. Lebi, Jen. O, rame me otkida. Hajde, izvisirat ćete ja. To je sve suko mišljenja.
Zato ja uvijek kažem, sjednemo za stol, za stolom se izgala i mi smo poslije toga zemljače. A ne, meni žao što pismo se pročita, ode se od stola, poslije rastu u varnici problemi. Što je bilo strašno. Ko je pravio one makarone s sirom danas? Ja. Pravi Anđelo makarone. Ja sam samo rekla da... Pravi Anđelo i Rada. Ja sam isto zovite me sljedeći put. Hvala, piti se. Tad je pukao kompleks. Nisam pala i to bi bio problem. Po njega. Budi lako muško, tebi pedere da juriš. Aj, mene stigni, siso. Tebe sam stigla šestu. Sam interesuje koli ovdje, zašto je onaj skalpar, to me sam interesuje. Yes. Skalpar mi je ne. Rade si, znaš što ovdje? Nije. Dakle, ne, nije polemljen. Šta? Zdrav, skalpar po nož. Juče. Ne, to je noć, Rada našla tu skalpe. Noštra. A ja sam našla skalpe. Nije bre Uroš. Kažu da nije. Nije Uroš. Trebala si ti to da uštekaš lepo meni. Uroš kaže da nije. Pa posle Uroša tu spavao. Uroš kaže da nije. Ko ja ne znam sad. Nov skalper, nov novca. Nov. Treba nam za Luka i za... Paradajz. Ne, naoštrala sam ja pre noža. I gdje je sad taj skalper? Gdje je sad taj skalper? Ja ne znam. Sve bi dao da znam. Sve bi dao da znam. Oh. Ali ja znam da je ljubav tvoja kosa plava. Ne, može suđi pa sveš. To će ono. Ja znam da je ljubav tvoja kosa plava. Ali ne znam da je ljubav tvoja kosa plava. Zna, zašto je došao? Bolim dupe. Češ luk da stavimo crni? Da ti zvuče to. Crni luk izvlači to. Ali ne znam zašto svaka. Neozbiljno. Bol to. A šta, oteklo je? Pa na... Tu gdje se boli, ozbiljno. Jel imaš otok, jel imaš? Ma navikla ona na batine. Aj kad se skineš vidi jel ti modro, ako ti je modro da stavim. Navikla i na modricu. I list kupusa može isto, meni to izvuklo kad sam nožu. Pa da, i list kupusa i luk crni. Izvlačim od... Pa da. Meni otok, ja ceo dan sam oblog i držao kad sam nogu bio sve ovo sad. Žene bi pogotovo tu. Stavili kupusa posle pola sata. Žene, žene. Nema kupusa. Ima bre, ima Viktorija 5-6 glavica. Nema bre, gdje? Pa ne znam gdje ih stavio, negdje ih uštekao. Ima luka u... Ne luka, kupusa. Kupusa, kupusa. Viktor je kupila 10 glavica. Si našao duks? Ma nisam ni tražio posle. Pa možda je palke odmah. Kralj, bravo, može biti u gadero, bravo. Možda je spak u gadero. To, tad sam i prestao tražen kad mi je to Vojki rekao. Bacio, mislim, u mozak. Znaš, jer nema Vojka. Našao bi ga negdje, jebote, nisu ga istranžirali. A to ti kažem. Nije ga oluja odmah. 100% kad je on pakao stvari, budno klikati. Debil. Pa i pošalje, djeca. Jebo sam te usta, palke, ako gledaš. Pa i pošalje. Lepo mi izgledaš, sve kad si se presluka. A što se zove palke, jel? Kako se zove? Palica, nešto. Kako si nekomu pilke? Ne. Palke je bio da još. Palke je bio. A palke pa kao od palica, palica jer je stalno nosio neke palice, da trte mrte, glupa priča, glup nadima. A kako se zove inače? Andrej. Andrej Saljniko. A on je inače, Rusjan. Da, inače njegovi roditelji i cela njegova familija puna nekih ono gospoda, noblesa, umetnika, pički materina, ono... A gdje rađe palke? Tu u Beogradu. Volim Rusa u pičku materica. Baš ima neku lozu zajebanu, ono, na sve strane. Ali ja baš volim Rusa. Janjuš, mi će mi prenao bolest. Što ti hoće da radim? Da se tuši rada. Ko je legendarni Rusa? Ja sam legendovan. Što ima kralju, ovo ima legendu. Kraljici. Viđo, prenosim ovu bolest, padanje s kreveta. Šta kažeš? Prenosim ovu bolest što se pao s kreveta. Ko je pao sad s kreveta? Ha?
Paola. Adriana, ja mislim da je Adriana. Ja. Plaši se da pošalju pismo. Šta kažeš? Plaši se pismo da pošalju. Ovo ću 4 komada bacili u kantu, rekli bi zajebio. Buna, pobuna. Ja pakujem stvari sutra kada. Ideš, a? Ide Kenja kuće pa se vrati. Dosta. Ja sutra pakujem stvari. Napravio monstrume od nas par. Tu. Ja sutra pakujem stvari. Idem u radionicu. Zoran ide sa mnom kao moj ataše za javnost, ona će da mi se obraća moje ime. Andrija će da, mi, da, da ovaj bude straža, Rada će da kuje. Ja sam kao ga dati, sva me žene brane. Ovaj. Sutra, subota, nedjelja i gotovo, brazo. Kraj. On ide ponedjeljak, pa utorak, sve tako. Ćao mi je umutvorili. Pa onda opet, nedelja i sve tako. Pa će svadba, a? Kad bude svada, ja ću da se ispišam na sto, brazo. U ime... Gdje ćeš, Raki, ljubavi? Do kapi. Donesi neku buksnu. Šta radim? Gdje ćeš, ljubavi? Istimaj nam nešto. Gdje ćeš, Rado? Do kapi. Znači, ti si moj, Rado, ti si moj lični bodyguard, znači lični bodyguard, ovdje, znači lični. Ako treba, potezi i oružje i puca, znači ti znaš da mi prosto ratuje patrole zajedno. Žena si leđi u kući. Da mi se ubaste nam još jednom, brate, koji ja i Rado. Ima večeras, ma dje, da ovdje će likovi budu cavulje, ali? Ajde ovi kući. Zorana. Rada ti je. Ili njega budiš? Marko. Smilja. Marko, ajde. Saška, dobar, Afrika odbacimo. Majke mi. Ali ne znam zašto svaka, ljubav ima kraj. Idemo! Anđela! E, idem da se kenjam. Po... Idem da se kenjam. Poznam moju advokatsku kancelariju, spremite tužbu. Poznam mog prijatelja i brata Aleksandra Vučića Acika, volite brat, samo ljuljaj. Jeste izmasiram tabane? E, šta kažeš? Sad će pismo, ne smijem da pozdravljati. Pismo, normalno. A misliš da će se okrenuti kao jedan tu iznad to? Ne, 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 zostavio me. Ko? Kaš samo da ti prdnem, ja mislim za jebas. Ko ba, ne znam šta bi bilo. Šta je bilo? I prdno na mene. Kada? To ti kao da se posra. Nije, to je znak u Africi za... E, pa idi u Afriku pa prdi. Idi mangupe u Africu pa sadi papriku. U Africi to je znak... Dobre, sviđanja. Previše on sebi dopusti. Jackson se zajeba, nemoj zajeba. Jackson se zajeba, vjerujem. Kome ja prdnem, taj pobeđuje. U butinu kad prdnem. Da, sam ti prdno sad na rame. Pa sljedeći put bi mogu i na glavu. Ja sam ovdje došao s razlogom, dječko. Ja sam ovdje došao s razlogom, čovječe. Sam ovdje došao da prdim, ja sam to lepo rekao. Samo ti prdi. A ti ne znaš kako je on prdno, mislim da ja nisam to. Ne vezu nek prdi on koliko hoće, to je njegovo legitimno pravo, ne može prdi na mene. Jer smrdalo? Pa bila sam na polju, oca sam se čulo, vidi, bila sam ovdje na 2 metra od njega. Smrdalo to bilo, kada je to bilo? Evo sad ću, danas popodne. Slušaj, da... Nije to potreba, to je moj znak poštovanja i moja ljubav. Ako ne stigneš... Jel vama Magnolija? Ode, golub i gotovo, kaj priče. Ja prdim na Magnolije. Magnolija je lepa biljka, ljubičasta, lepo miriše. Ako to tebi daje neku uvredu, onda... Onda sve Magnolije da uvenu, sve. Kao čarobnjak.
Gospodi me pomazi prdežom po glavi. A moj brat iz spoljne sveta Miki spava. Ja ovdje Miki mogu da budem likvidan, te boli kura, sram te bilo. A živo sam dao za tebe, pičko, jedna bezobrazna. Rado, oružje spremaj. Šta je bilo? Ulazim u tešku bitku ovdje. Teška, ti znaš, ja ti prospadati šta moguće. Yes. Teška je bitka, očekuj ovdje. Šta je sada? Ako treba, ginemo. Ginemo. Ali obraz ne damo. Ne damo ništa. I guzice ne damo. Pa to ti je to. Spada se i nas predaj pozadu. Šta si rekla? Boli li te, bre? Daj, vidi, boli li te. Vidi, vidi, jel ti modro, ozbiljno ti kaže. I da snimak. Ne, ti daj li modre. Sanja, ti flertiješ sa svim mogućim frajima. Šta juri? Ovo je ovo što te bata za nogu. Ja nisam kim da flertiješ, što ne mogu da se družim. Mi će ne seri, kad mora tako da ti kažem. Hvala, ti možda kaži što će. Pa gdje si bak sebe? Malo sam... Pridremao. Pogledaj, brate, odmah sam se. Šta je? Šta je tu? Kako sam spavao, nekako ovako sam zaspao. Sam mi zaboravio ostale. Rado, čisto to suve ljubavi, svaka. Rado, šta? Lepa, Rado, gdje je tvoje stado? A ne moj stane, kako su mokre, bez zemanđe Rado. Nisu ove mokre. Aha. Rado! Dajte mi žutu tabletu, brate, dragi, treba ja... Molim vas, dajte tabletu da Kenja, molim vas. Molim vas. Stupiću u šta je glađo, sušte se ko šljiva, odgovarat će za mene. Odgovarat će se za ljudska prava. Za moje osušivanje. Popeću se na sto i šta kao ću glađu. Javno gledje. Iskrivio sam ruku, stala mi krv. Čovjek spavao i si iskrivio ruku, vidiš, majka mi. Tek za viš. E, Bane spavao i iskrivio ruku. Kakav si ti, debil suđe ti. Utrnula mi ruku. Pa normalno, zato što... Znaš, meni nekad... Ja moram da je digne konac, moram da je digne drugu komad i onda zemlja će ovo pola sata. Ja sad pa ja ovako spao. Kako sam se ovako probudio, ja sam ovako ovako. Ne nekaj tako digne. Ja sam ovako ovako, ja sam ovako ovako. Dižem kraj i po pola sata ovako štipam se. Ima neko šećera. I ulice pljuni mene, ali jedno znaj. Ja imam keša. Ti si mogao da budeš plesač? Ja sam polupeder. Dajte šećer. Sam te bilo. Čim sam smuo...